Aj sad sam. Pevaj. Korela zbog nas. Kad bi bio ranjen, krvi bi ti dala. Ovo sa moja oka, kad bi bilo slep, a mogu za loga. Kad bi se... Kad bi bio ranjen, ti si umišu. Ovo je nevrovatno. Ovo je samo ima od nas. Pazi. Ajde, gaši. Oni su imali odnos. Oni su imali odnos.